Evo, nagrada za najuspješniju ženu 21. vijeka ide i u Bosnu i Hercegovinu kod doktorke Marije. Kakvi su utisci? Jeste li očekivali? Jeste spremni u stvari da primite ovako priznanje za sav svoj dosadašnji rad? Dobroveče, želim da vas pozdravim. Čast mi i zadovoljstvo biti deo ove manifestacije. Pa u suštini nisam bila spremna, moram priznati, ali iskreno rečeno kad osvrnem se na prethodne godine svog rada, truda, iscrpnih edukacija, putovanja, pa nekako to dođe, jel tako, za očekivati, jel tako, da dobijem i ja ovu nagradu. Svakako hvala, ova nagrada je znači put ka nečemu višem, ka nečemu većem, ja bih rekla, idemo jedan level više. I želim da vam se zahvalim na divnom gostoprimstvu, mada šta drugo očekivati od ove manifestacije i Bože zdravlja, očekujem vas da dođete i kod nas u Republiku Srpsku, to jest u Bosnu i Hercegovinu. Hvala. Svakako, evo, hvala vama. Neki planovi za naredni period, već ste i sami rekli, što je jako lijepo i upravo negdje i motivacijski za sve oni koji ovo budu gledali, da upravo kad se dobijaju nagrade su to samo leveli za dalje i dalje. Evo, šta dalje? Tako je, tako je. Ja moram da se pohvalim da poslujem u Bijeljini, također i u Sarajevu, znači ove godine otvorila sam poslovnicu, pa Bože zdravlja, jel tako, radit ćemo da idemo dalje, vreme je pred nama, vreme je najbolji pokazatelj, najbitnije je da imamo zdrave ambicije i realna očekivanja i naravno dosta truda, rada kao i do sada. Hvala lijepo i želimo vam mnogo sreće. Hvala vama, svako dobro, sve najbolje.